Za energetsku sanaciju zgrade Doma kulture kroz zamenu stolarije, delimičnu izolaciju fasade i radove na podstanici Pirot je od države dobio 11,6 miliona dinara, a još 5 miliona dinara za ove namene izdvojeno je iz gradske kase. U ovom trenutku imamo idejni projekat za ove radove. Sledeći korak koji nas očekuje jeste izrada projekta za izvođenje i pripremu javnog poziva za izvođače. Rok koji je definisan za ovu fazu radova je 90 dana, a ceo ugovor treba da se realizuje za u roku od godinu dana, znači do jula iduće godine. Nastavlja se i unapređenje energetske efikasnosti u domaćinstvima. Komisija je dobila 259 prijava individualnih i domaćinstava u stambenim zgradama. Preliminarna lista se očekuje do kraja nedelje. Građani će u realizaciji mera moći da sarađuju sa 16 privrednika, među kojima je najviše firmi za poslove zamene stolarije. To se podudara i sa brojem prijava građana, od kojih je oko 80% upravo za ovu meru. Za ovaj deo konkursa je predviđeno 24 miliona dinara od strane države, 12 miliona ministarstva, 12 grad, i za onaj drugi deo konkursa 6 miliona, taj drugi deo konkursa koji se odnosi na solarne panele za proizvodnju električne energije i za ugradnju opreme, merne opreme u sistemu daljinskog grejanja, je završen konkurs za privredne subjekte i opet komisija, očekujem do kraja nedelje, da će izbaciti preliminarnu listu privrednih subjekata. Kad se i taj postupak završi, onda ćemo imati raspisivanje konkursa za građane. Taj konkurs biće početkom avgusta. Do 5. avgusta otvoren je poziv za prijavljivanje za sufinansiranje nabavke kotlova na pelet. Maksimalni iznos subvencije je 100.000 dinara. U ovom fondu Ministarstva zaštite životne sredine i grada Pirota su 2,5 miliona dinara.